Znači... Da zamijenim. Da. Ivan Dragoš Dragičević, jedan od međugorskih vidioca, primio hitnu gospodinu poruku. Rekao je da će rat u Ukrajini postati još ozbiljniji i da će se proširiti svijetom. Kako bi je spriječila, gospa traže da se svi brzo odazovu i sada počnu intenzivno moliti. Rekao je da svećenici moraju otvoriti rata svojih crkava i pozvati svoj narod na molitvu. Kišne šume koje su
Luča svijeta pa ih uništava. Pa to ti govorim. Znači, to ti jednostavno govorim. Niko ne zna kaj će biti sreće. Može danas šibnut nuklearu, može završiti, može biti svašta. Isto kada ti je ajmo čik, ti ćeš sutra kad odeš na posao dobiti pol milijuna kuna, riješit ćeš sva svoja, sve svoje probleme i moćemo se njih zajedno kupiti stakle. Ja ti to ne mogu reći, ja ti to mogu reći da će to biti u budućnosti. Da će to biti u budućnosti. A da će to biti ili neće ne da. Zapravo zapustiti sobu.
ovaj sobu, Bože, ne sobu, ne ima apartman. Dobro, kužim apartman, da. Čekaj. Thank you.
ti se pospremila. I ja sam neće razgovorio. A ovo imam jako sve. Ljudaki, mi smo spakirani svi, tako da ona, evo, draga mi je tvoja, krenula leđa. Pa zašto da ne? Mislim, ono. I tako, eto, mi još pojedemo i onda ćemo lagano naše završnice napraviti i pospremiti stativi, ostao za pospremiti i mi smo gotovi. Ništa, ljudaki, mi se vidimo u sljedećem videu, dok budemo kretali. Da, budemo. Mi se vidimo u tom videu, ješćemo i eto šta druga reći. Bilo nam je lijepo, zabavno i tako dalje. Sve. Eto. Vidimo se. Ćao. Vidimo se, čao. Evo ga, ljudaki, mi smo gotovi. Da. Izašli smo van. Sad ćemo napraviti jedan kratak vlog do tramvaja. Do tramvaja. A prvo idemo na bus pa preko glavnog dola. Tamo ćemo napraviti jedan kratak vlog. Šta drugo reći? Ništa, bilo nam je lijepo. Da. Lijepo smo se naživali, odmorili. Da. I tako. Danas kreće
vidjet ćete sve videe, vidjeli ste ih, nadam se. I eto, šta drugo reći. Bilo nam lijepo, uživali smo da. U apartmanu. Gordana je super kuvala, radila je dobre specijalitete. Stvarno kaj je. Samo moja Gordana, kak se ona kaže, uči po glasu opet. Da. I šta reći, eto. Tako da... Pa sve to misao. Tako. Šta drugo reći, eto. Bilo nam lijepo, banje je lijepo sunčano vrijeme. Da. A ti da, da, da. Da, da, da. Pa, potvrđujem. Mislim, kažeš. Nema nam još ja jedan put reći da je sunčano vrijeme. Pa da, sunčano je vrijeme. Da. Ja potvrdim. Hoće li na ovaj pobrat? Samo. Da. Ja samo potvrdim to što kažeš. Eto, ništa. To je to. Mi se vidimo u nastavku. Videa, još ćemo, da, još ćemo vam se kratko javiti da vidite gdje smo stigli i to sve, a vama kažem, eto, bilo nam lijepo, želimo, lijepo, kratko traje, kratko traje. Zahvaljujemo se Ani, da, zahvaljujemo se Ani, Ani. Da, i njezinom suprugu, njezinom suprugu i svima, da, i vidimo se, vidit će mi, da, pozdrav, da, vidimo se, čao, čao.